Sljedeća dio lekcije koji je predviđen po planu je digitalni osciloskop ili sa žuvove figure i ja ću sada podeliti ekran sa svojom prezentacijom. Kao i za prethodnu lekciju i ovu lekciju delimično pokriva udžbenik profesora Perića, pa je prezentacija data na prvoj stranici. Ono što bi trebalo da kažem pre nego što krenem o tome kako se koriste digitalni osciloskopi, zašto su korisni i da ih uporedim sa analognim osciloskopima koje ste imali priliku da vidite, odnosno da čujete nešto o njima prošle sedmice, ja bih rekla da ono što je sigurno to je da iako se instrumenti menjaju, njihovi principi ostaju isti, što vidjet ćete važi u slučaju digitalnog osciloskopa, tako da znanje od prošle sedmice o analognom sigurno ćete moći da iskoristite u radu sa digitalnim. Tehnologija je u suštini ostala ista i ideja digitalnog osciloskopa i njegova svrha jeste da pokažete signal u 2D prostoru, znači da vidite kakav je vremenski oblik signala ili potencijalno da nam izračunate neki parametar, da iskoristite određenu matematičku operaciju ili da nađete zavisnost dva napona. Međutim, ono što je karakteristično za digitalni osciloskop, to je da vi njega, za razliku od analognog osciloskopa, možete da koristite i kao akvizicioni modul. Znači, on potencijalno može da čuva snimljene odbirke signala i može da se poveže sa računarom, što je jedna dodatna pogodnost. Pošto digitalni osciloskop je automatski vrši merenja, naravno, vi možete i manuelno, postoji tri moda kako možete da merite na digitalnom osciloskopu. Jedan je manuelni, što retko ko koristi. Drugi je poluautomatski, vidjet ćete o čemu se radi. I treći u potpunosti je automatski. Pošto imamo mogućnost da rezolucija bude bolja nego ona 0,2 podeoka na klasičnom osciloskopu, onda je logično da digitalni osciloskopi mogu da imaju preciznije i tačnije merenje od analognih osciloskopa. Najveća pogodnost, bar ono kako studenti vide digitalni osciloskop, jeste što postoji autoset opcija. Znači, umjesto cele one procedure kada povežete vaš signal sa osciloskopom, gde treba da sinhronizujete sliku na ekranu, da je pokažete tako da možete vrlo jednostavno da očitate određene parametre, vi na digitalnom osciloskopu kada povežete signal, kliknete na autoset dugme i vrlo jednostavno onda možete da dobijete prikaz slike koja je sinhrona na ekranu. Međutim, vodite računa da u zavisnosti šta je signal, odnosno šta je to što ste doveli na ulaz osciloskopa, vi ćete možda morati ovu autoset funkciju ručno da repodesite, znači da je ponovo podesite. Zašto ovo kažem? Ako se sećate primjera od prošle sedmice, u stvari preprošle, na uvodnom predavanju, kada sam pokazala EKG signal i kada sam pokazala kako on može da izgleda kada ima šum na 50 Hz. Zamislite da ste takvu jednu kombinaciju, da kažemo dva signala, doveli na ulaz osciloskopa. Ako kliknete autoset na osciloskopu, vi njemu niste rekli šta je vaš signal, šta je šum. I pitanje je da li će on sinhrono, znači da vam pokaže sliku na ekranu par perioda šuma na 50 Hz ili će vam pokazati par R pikova EKG signala. I vi morate dobro da poznajete signal, tako da kad kliknete autoset opciju da znate da nije pokazano to što vi tražite i da onda možete sami da uzmete komande koje su vrlo slične, mnoge iste kao na analognom osciloskopu i da podesite sliku na odgovarajući način. Ovdje je dat izgled ekrana jednog digitalnog osciloskopa i ja sam ove slike snimila tako što sam stavila u USB memoriju u osciloskop i tražila da slika sa ekrana ima nešto što je print screen, štampanje ekrana, da mi se snimi na mom USB flashu. Okay. Ono što također ovdje bih voljela da vam pokažem, pored toga kako izgleda generalno interfejs, su dve stvari. Prvo je, primetite kako je podeljen ekran na i graduisan i da je to urađeno vrlo slično kao za analogni osciloskop. Znači, graduacija ekrana je jako slična. I druga stvar koju bih voljela da vam pokažem na ovoj slici, to je kako se koriste kursori. Na početku sam rekla da ima tri načina kako možete da merite na digitalnom osciloskopu. Jedan od njih je poluautomatski. E, ovo vam je poluautomatski način. Ovdje su dati vremenski
tako reći naponski ili horizontalni kursori. Zašto naponski? Pa mi sa njima možemo da merimo napon. I ako vidite ovu horizontalnu liniju, ona je podešena na minimum, ova druga je podešena na maksimum. I otprilike ova koja je isprekidana, najčešće je tako na osciloskopima, je ona koju ste vi zamrzli. Znači, podelili ste kursor, tu horizontalnu liniju na maksimum, zamrzli i onda ste krenuli da upravljate ovim dole kursorom. Vidjet ćete već u videu koji će, ja se nadam, uskoro biti dostupan kako se vrše merenja na digitalnom osciloskopu i onda ste ovaj podesili na minimum. Šta vam meri razlika ova dva kursora? Pa meri vašu peak-to-peak vrijednost. I na osnovu koje možete posle da odredite amplitudu, jer amplituda je pola peak-to-peak vrednosti. I to je jedan od načina, znači ovo su naponski pokazivači. Pored naponskih postoje i vremenski pokazivači, prosto tako ih zovemo. To su ovi vertikalni i ono što možete da vidite, ovaj jedan je postavljen u jedan maksimum, drugi je postavljen u drugi maksimum i onda je očitana razlika između ta dva. Razlika između ta dva kursora vam zapravo određuje periodu ovog signala. I ono što je vrlo zgodna stvar vezana za korišćenje ovog kursora, to je što vi možete da dobijete razliku naponskih nivoa, što je takođe jako važno. Što je razlika naponskih nivoa manja, to znači da ste bolje ručno podesili maksimum na ovoj jednoj i na drugoj periodi. Ja jedino što bih promenila na ovom konkretnom merenju koje vam je pokazano na ovoj slici sa vertikalnim kursorima, jeste što bih uzela ručno podešavanje i prikazala, nekako zoomirala ovu sliku, ne bih prikazala četiri periode, prikazala bih manje, bar jednu periodu i onda bih iskoristila kursor. Eto, čisto da znate, pošto je ovo ipak poluautomatsko merenje i onda je jako važno da imamo dobro prikazanu sliku na ekranu osciloskopa. U meniju digitalnog osciloskopa moguće je da odaberete veličinu koju želite da izmerite i ona će biti ispisana na ekranu. Znači, ne morate da primenjujete nikakve metode, recimo kako biste računali srednju vrednost signala, dovoljno je samo da kliknete ja želim srednju vrednost i ona će biti ispisana u meniju tamo oko slike. Ne znam da li ste primetili malo pre na slici, ovde su prikazane određene vrednosti koje se mere, vidite, perioda 200,8 mikrosekundi, na primer. Izgled menija se razlikuje za različite osciloskope i ja uopšte neću ulaziti u pojedinačno uputstva, pošto to sve zavisi od instrumenta sa kojim jednog dana budete radili, objašnjavati kako se koristi svaki digitalni osciloskop pojedinačno bilo bi ravno objašnjavati kursu o tome kako da koristite razne pametne telefone. Tako da, mislim, potrudit ću se da pokažem neke opšte principe nakon kojih bi trebalo relativno jednostavno da možete da se snađete. Malo pre sam rekla da u menijima postoji meniju u kome možete da odaberete šta želite da vam se pokaže, odnosno šta je to što vi hoćete da izmerite na digitalnom osciloskopu. I ovde je fotografija digitalnog osciloskopa, znači nije slika snimljena pomoću onog opcije da se štampa ekran, već je fotografisan ekran zajedno sa delom interfejsa, ne znam, ovde prepoznajete sa strane određene komande i ovde vidite šta sve može da se izmeri, recimo, pošto su ovde pokazana dva signala, jedan je plave boje, CH2, jedan je žute, CH1, i vidite u startu da su određeni brojevi pokazani plavo ili žuto, u zavisnosti na koji se kanal odnose, i onda vam ono nudi opciju, recimo, da računate faznu razliku između ta dva signala. Ono na što bih se sad vratila, samo da dodatno objasnim, kad sam pričala o kursorima koji služe za merenje periode, ja sam rekla četiri periode je pokazano na ekranu digitalnog osciloskopa, tako je, i to nije niko namerno uradio zato što je uključena autoset opcija. Radi se o tome, pošto autoset opcija ima za zadatak da pronađe neku periodičnost u signalu i da na određeni način triggeruje i sinhronizuje sliku. I sada zamislite kako biste vi napravili automatski algoritam koji bi to uradio. Logično je da ne biste neku promenu na signalu tumačili kao jednu periodu, nego da morate da dobijete više perioda istovremeno da biste zaključili da tu postoji neka periodičnost. Upravo zbog toga, kada kliknete autoset opciju, vi ćete dobiti više realizacija, više perioda na ekranu osciloskopa. I zato kada merite periodu na onaj poluautomatski način ili u potpunosti manuelan način, što je takođe
legitimno, ali retko ko koristi, zato što je to značajno grublja procena nego kada koristite poluautomatska i automatska merenja, onda je zgodno da možete da raširite tu sliku na ekranu, to je da je zoomirate i da prikažete manji broj perioda. Digitalni osciloskopi, kao što sam rekla na početku, imaju jednu veliku prednost, pored toga što su tačniji i precizniji, to je da mogu da se povezuju sa računarom i većina njih ima nekakav interfejs, da li je to RS-232 ili GPIB, odnosno General Purpose Interface Bus. Oni služe da se digitalni osciloskop poveže sa računarom. I pošto vi već imate digitalni osciloskop povezan sa računarom, to znači da signal koji dolazi na njega vi možete da dobijete i na računaru, naravno digitalizovan, pošto je prošao neki AD konvertor i neku analognu digitalnu konverziju. I tu vam se otvaraju nebrojene mogućnosti u radu sa ovakvim instrumentom, zato što vi onda možete softverski da prenamenite taj instrument i da ga iskoristite u raznim primjenama i to je dodatna fleksibilnost koja ne postoji kod analognih osciloskopa i koja dodatno daje, da kažemo, dodaje na ceni ovom digitalnom osciloskopu. To ne važi samo za digitalne i analogne osciloskope, to inače važi za većinu instrumenata laboratorijskih, da savremeni laboratorijski instrumenti, uključujući izvore napona, imaju tu mogućnost da se povezuju sa računarom i da se upravljaju računarom. I mi ćemo imati i predviđeno je krajem semestra posebnu lekciju koja se zove primjena računara u merenjima, da možete detaljnije da vidite kako to izgleda. E sada, pošto znate kako da uradite merenje na analognom i digitalnom osciloskopu, nešto o tome kako da signal dovedete na ulaz osciloskopa. Ovde su date dve fotografije. Na slici levo je data komercijalna sonda osciloskopa. Sonda se na engleskom kaže probe, mada nije ni sonda nešto pretredno srpska reč. I ono što možete da vidite na jednom kraju sonde, ovde se nalazi onaj čuveni BNC konektor koji može da se zaključa, sećate se da škljocne zapravo. I na kablu, na kraju kabla se nalazi nešto što zapravo i čini sondu. To je hvataljka, takozvana krokodilka za masu, pošto ako kažete hvataljka, niko živi vas neće razumeti, svi to zovu krokodilka za masu. I krokodilka je zato što ima reckaste ove zubiće metalne, tako da može vrlo, vrlo stabilan hvat i kontakt da napravi sa nekom žicom. I sa druge strane se nalazi pipalica koja ne znam koliko se vidi na ovoj fotografiji, ali ima vrlo oštar vrh. Čemu to služi? Pa kada ispitujete neko kolo, recimo na protobordu, vi hoćete da ispitate napone na raznim mestima, onda prosto povežete ovu krokodilku na referentni potencijal ili opet takozvanu masu i jedino što pomerate, pomerate pipalicu. Ova pipalica je dovoljno oštra i dovoljno je dugačak vrh da vi bukvalno možete da je zabodete u protobord i da tako ostane dok se vi bavite slikom i podešavanjima na osciloskopu. Inače, sonde su relativno skup element, skup deo osciloskopa iz razloga što se sastoji iz velikog broja mehaničkih elemenata i onda su iz tog razloga i skupe za proizvodnju. Ono što bih ovde takođe napomenula, sonda sa slike levo ima mogućnost slabljenja 10 puta. Ako se sećate prošlonedeljne lekcije gde sam pokazivala kako se očitava recimo podela naponske ose i podešava na analognom osciloskopu. Sećate se da u jednoj realizaciji Tektronixovog osciloskopa je pisalo puta 1 i puta 10. E to puta 10 se koristi kada na ovoj sondi uvedete ili pritisnete prekidač za slabljenje od 10 puta. Postoji nešto što se zove improvizovana sonda, to su ovi laboratorijski, da ih tako nazovem u žargonu, kablovi koje mi svi koristimo. Ima varijanti u kojoj imate BNC konektor na koga su nalepljeni ovi klasični kablovi sa banana priključcima, a u ovoj varijanti je prosto samo korišćen nastavak BNC na dve banane i onda su dodati ovi banana kablovi, ne znam da li vidite konektore. Tamna boja bi trebalo da opisuje referentni potencijal, masu, a crvena boja opisuje signal, isto kao što ovde hvataljka, to jest krokodiljka, se koristi za masu. Još jedna mogućnost šta može sa sondama da se radi osim ovog slabljenja i osim što mogu da budu improvizovane ili mogu da budu komercijalno dostupne, to je da postoji kompenzacija sondi
na ovom predmetu se nećemo time baviti, ali ko želi više o tome da sazna, može da pogleda onaj priručnik koji smo spomenuli iz početka, gde je detaljno opisano kako na osciloskopu možete da vršite kompenzaciju sondi. Mi ćemo se na taj deo vratiti kada budemo pričali o merenju kapacitivnosti. Druga važna stvar, sada kada znate kako se meri na osciloskopu, kako se signal dovodi na osciloskop, jeste da znate kako da se povežu dobro krajevi osciloskopa, znači ona dva kraja kabla za jedan kanal, kako možete da izmerite napon između dva čvora. Ono što bih na ovom mestu dodatno spomenula, rečeno je da postoje dvokanalni i četvorokanalni osciloskopi, da su ovo dvokanalni najčešći u praksi. I šta znači zapravo dvokanalni osciloskop? To znači da on ima mogućnost da posmatra dva napona koje možete da dovedete na CH1 i na CH2. I to su dva nezavisna signala. U kom smislu? Po na jednom kanalu može biti sinusoida, na drugom kanalu se može naći četvrtka. Međutim, ono što bih ovde volela da vam skrenem pažnju, ti referentni potencijali nisu u potpunosti nezavisni. Zašto? Svaki kanal osciloskopa, koliko god kanala da ih ima, ima referentni potencijal. Videli ste malo pre na sondi, ja ću samo da vratim, da vratim kratko sliku, da se ovde dovodi masa ili referentni potencijal. I za sve kanale osciloskopa taj referentni potencijal je isti. Znači, kada biste uzeli osciloskop i kada biste uzeli da proverite da li su kratko spojeni referentni potencijali, odnosno konektori za referentni potencijali jednog i drugog kanala, vidjeli biste da jesu. I ono što, zašto vam ovo pričam? Pa zato što u nekim situacijama to može da vas košta tačnog merenja i možda čak i preguravanje elementi u nekom kolu. Ajde samo da vidimo konkretan primjer pa da razumete. Konkretan primjer vezivanja osciloskopa gde može da dođe do greške upravo usled toga što na što su na svim kanalima osciloskopa ti referentni potencijali kratko spojeni, jeste da želite da izmerite vrlo jednostavno kolo, zamislite merni most i napon u mernom mostu. I sad ja sam ovde dala opšti merni most gde su sa CET1, CET2, CET3 i CETX predstavljene impedanse. Da su ovo otpornici, to bi bio najjednostavniji Wheatstoneov most. I kao što vidite, napajanje je dovedeno između ove dve tačke, a između tačaka A i B imamo voltmeter, to jest naš osciloskop koji meri napon i koji bi prikazivao taj napon u zavisnosti od vremena. E sad, pošto se u ovom kolu nalazi napajanje i pošto na osciloskopu, ono što malo pre nisam spomenula, to je da su ti referentni potencijali, to jest mase sa oba kanala, povezani za uzemljenje, ako imate dva uređaja u ovom kolu, vi morate da spojite njihova uzemljenja. Znači, ovu masu generatora morate da spojite sa masom osciloskopa. Okay. I ako to uradite, vi ste prespojili tačku B sa ovom tačkom ovde i zapravo ste kratko spojili impedansu Z3, što nije dobro, jer ste onda modifikovali kolo i merni most više nije merni most, nego on predstavlja neko drugo kolo. Prema tome, šta morate da uradite? Morate da iskoristite oba kanala osciloskopa. Kako? Pa tako što ćete na kanal 1 da dovedete tačku A u odnosu na referentni potencijal, a na kanal 2 ćete dovesti tačku B u odnosu na referentni potencijal. I onda oduzmete A u odnosu na referentni, B u odnosu na referentni. Kada se oduzmu, dobije se tačka A u odnosu na tačku B, što zapravo mi jesmo hteli na početku da merimo. Kako se oduzimaju kanali na osciloskopu? Pa, kod digitalnih je to relativno jednostavno, pošto iz menija odaberete neku matematičku operaciju i kažete samo oduzimanje kanala 1 od kanala 2. Međutim, na analognom nije, pošto vi nemate na analognom osciloskopu komandu za oduzimanje, nego što radimo? Invertujemo drugi kanal, pošto ta komanda uvek postoji, to jest invertujemo ga, množimo ga sa minus 1 i onda ga sabiramo sa kanalom 1, pošto sabirač uvek postoji na analognom osciloskopu. I to je način kako možete da povežete pravilno osciloskop u merni most. Prvo što je bezbedan i drugo što vam ne vrši nikakvu modifikaciju kola, ne dovodi nikakve ove elemente u kratak spoj, već vam čuva samu konstrukciju kola, odnosno ovaj merni most.
Okay. I posljednji, da kažem, pretposljednji deo lekcije, pošto imaš jedna kratka stvar koju bih volela na ovom času sad da vam kažem, jesu li stažove figure. Ja sam ih do sad spominjala, ali da vidimo šta su i čemu služe. Lisažuove figure se naročito koriste na analognom osciloskopu. Na digitalnim osciloskopima to je malo napuštena tehnologija ili tehnika, ako tako hoćete, računanja fazne razlike. U materijalima koje sam vam dala postoji jedno skenirano izvođenje iz 2017. godine kako možete sa lisažuove figure da očitate faznu razliku. Uskoro će biti i kratak videoklip o tome. Tako da se ja ovde neću pretjerano zadržavati, samo hoću da kažem da je vrlo jednostavno i intuitivno, da čak ako vam se ne pamti formula koju sam donekle spomenula na prethodnom času kako da se izračuna fazna razlika, ne treba da je pamtite zato što možete sami, ako vam zatreba, da izvedete tu formulu. Ja svakako na ispitu i na kolokvijumu vas neću pitati za ocenu da izvodite formulu za faznu razliku. Najjednostavniji način da vam objasnim šta je lisažuova figura jeste da uvedem Python kod. Lisažuova figura predstavlja odnos dva napona. Šta to znači? Osciloskop vam služi za prikaz 20 signala i to napon u vremenu. Međutim, vi imate mogućnost na osciloskopu da posmatrate zavisnost napona jednog kanala od napona drugog kanala i pogledajte šta se nalazi na jednoj osi. Rekli smo, ova osa se zove ordinata i moramo da uvedemo, ako hoćemo da zovemo y osa, da kažemo da pod y osom smatramo ordinatu. Ova osa se zove abscisa i moramo takođe da uvedemo da je abscisa je x osa, ako želimo tako da je nazivamo, jel da? I ono što možete da vidite, vrednosti po ovim osama su zapravo date u divovima, jel tako? Što znači da se nalaze u nekakvim voltima i da se radi o naponu. Pošto se ovde radi o dve sinusoide, od kojih jedna pomerena fazna u drugu, za jednu periodu vama se iscrta jedna kontura lisažuove figure. Onda sledeće periode crta se druga kontura. Šta takođe možete da odredite na lisažuove figuri? Možete da odredite smer crtanja lisažuove figure i u priručniku u kome je pokriven taj deo možete da nađete kako se to radi i meni je ovde važna apsolutna vrednost fazne razlike, a ne smer crtanja lisažuove figure, tako da ja taj deo neću vas pitati. Ali tamo je sve objašnjeno. Ajmo da pogledamo Python kod za crtanje ove slike levom. Ono što možete da vidite u prva linija kode je jedan linijski komentar koji dolazi posle ovog znaka taraba i onda se uvoze dva toolboxa, jel tako, dva paketa. Jedan se zove NumPy, ako se sećate sa onog video o Pythonu, NumPy od Numerical Python. I primetite sledeće, import NumPy as np. Zašto to radim? Pa u NumPy-u mi se recimo nalazi sinus, funkcija sinus. Pogledajte samo za trenutak dole i kada hoću da pozovem sinus, recimo, pošto mi treba da formiramo ova dva signala i njihovu sliku, ja kažem numpy.sin, što znači da iz tog toolboxa ja pozivam sinus. E sad, da ne bismo sve vreme kucali numpy, za numpy to nije strašno, ali ima paketa koji imaju zaista dugačke nazive, onda ih definišemo njihovu skraćenicu na početku koda. Tako isto smo import matplotlib.pyplot as peloton. Okay. E sad, šta je sledeći deo? Definisala sam neke tri prazne liste i onda sam unutar for petlje, sećate se, nemamo begin i end kod Pythona i nemojte da zaboravite ovu dvotačku. Sam rekla dok je nekakav indeks, takođe obratite pažnju za indeks, nikad ne koristimo i i j, zato što se oni koriste za kompleksne brojeve, kompleksno i. For int u np.range od 0 do 100 sa korakom 0.01, znači možemo već da izračunamo koliko iteracija će imati ova for petlja. Kažemo k.append, znači dodaju ovu listu moj indeks, koji će biti 0, pa 0.01, pa 0.02, pa 0.03 i tako sve do 100. I onda ono što kažemo, pravimo x i y signale, to su naši signali koji dolaze na kanal 1 i na kanal 2. x.append, to znači u svakoj iteraciji petlje dodaj mojoj listi novi element, 2 i amplituda puta sinus, np.sin znači samo da sinus preuzimamo iz numpy paketa, np.sin od indeksa. I isto imamo i dole za y, s tim što y ima amplitudu 3,
i ima nekakvu faznu razliku. Pogledajte, pi, aproksimaciju broja pi, preuzimamo iz NumPy paketa np.pi kroz 6. Znači, pi šestina je fazna razlika koju smo definisali između signala x i signala y, tako reći ove dve sinusoide. Obratite pažnju samo da sam rekla aproksimacija broja pi. Broj pi ima beskonačno mnogo decimala i mi na računaru možemo da zapišemo samo njegovu aproksimaciju, pošto imamo konačnu dužinu reči i na računaru i u programskim jezicima definisanu. Što ovo znači? Znači da signal x ima amplitudu 2, signal y amplitudu 3. Ako pogledamo li sa žuvu figuru, kanal i CH1, odnosno X, se nalazi na ovoj horizontalnoj osi i pogledajte koja je njegova minimalna vrednost po toj osi, minus 2, maksimalna 2. Što znači da je peak to peak 4, amplituda 2, tako je odgovara ovome što piše ovde. Isto možemo da vidimo i po vertikalnoj osi, minimalna je minus 3, maksimalna je 3, dakle peak to peak je 6, amplituda je 6 kroz 2, 3 i tako je, zaista jeste, znači ovde je 3. Šta ovo znači? Ovo znači da ako u zadatku na ispitu budem dala lisažuvu figuru, da ja mogu da vam tražim da mi sa lisažuve figure kažete kolika je amplituda i kolike su peak to peak vrednosti oba kanala, od ova dva signala. Šta čini ostatak ovog Python koda? Pa pozivamo plot funkciju iz matplotlib.pyplot paketa sa plt.plot. Šta crtamo? Pa zavisnost jednog signala u odnosu na drugi signal, jer to je to je lisažuva figura. Boju koju želimo da bude, to je blue, zato stoji ovo B. Debljina linije je 2. Onda dodajemo grid, da, true, i ovo vam je za oznaku osa. I na kraju imamo plt.show, koje je radio možda nešto u GNU Octave-u ili MATLAB-u, verovatno prepoznaje ove funkcije i relativno su jednostavne za korišćenje. Okay. Kako bismo izmerili faznu razliku sa lisažuve figure, ja sam to spomenula na prošlom času, znači gledali bismo, recimo, presek sa ovom srednjom, da kažemo, pošto sad smemo da kažemo y osom, kroz maksimum po y osi i to je sinus od fi. Isto bismo gledali presek sa x osom kroz maksimum po x osi i to je sinus od fi. Pored ovakvih lisažovih figura, koje sad u zavisnosti od toga gde su preseci sa x i y osom, vi možete za signale koji su istih frekvencija, obratite pažnju, ova dva signala su bili istih frekvencija, samo se razlikovala fazna razlika, da izračunate faznu razliku. Međutim, šta ako signali nisu istih frekvencija? I recimo, sad je ovo modifikacija gde vam je pravo vreme da me zaustavite, pošto to nikom nije pošlo za rukom, a vama hoće, odnosno da zaustavite ovaj video i da napišete onaj prethodni kod u Pythonu, koji pretpostavljam da ste već instalirali, da ga testirate i onda da modifikujemo taj kod dodatno. Zamislite da je u prethodnom kodu promenjena frekvencija signala y, i da je povećano 2, 3 ili 4 puta. Ono što ćete dobiti kao rezultat su lisažuve figure koje su ovde pokazane 2, 3 i 4 puta. I ono što zapravo ste vi uradili, vi ste samo dodali neko k puta f. Da li mi sa ovih lisažuvih figura možemo da vidimo da je odnos frekvencija 2, 3 i 4? Možemo i pokazat ću vam kako. Brojimo događaje po jednoj i po drugoj osi, to jest brojimo ove lokalne, da tako kažemo, ekstremume. Pa imate ovde jedan događaj, drugi događaj po jednoj osi i ovde jedan. Znači odnos frekvencije 2 prema 1. 1, 2, 3 i ovde jedan događaj, je li tako? Odnos je 1 prema 3. 1, 2, 3, 4, evo ovde kako pokazujem, prema jedan događaj, odnos je 1 prema 4. Znači, takođe možemo da odredimo odnos frekvencija ako imamo lisažuvu figuru. To je takođe još jedna stvar koju vam mogu dati za zadatak. Znači, da odredite peak to peak, amplitudu i faznu razliku i pored toga možete da odredite odnos frekvencija. Pogledajte ovde, 1, 2, 3, 4, 5, prema 1, 2, 3, znači 3 prema 5 je zapravo odnos frekvencija koje je dato ovde. E sad, pitanje koje vidite na slajdu kaže kolika je fazna razlika između ova dva signala. Rekli smo za faznu razliku nam treba presek po jednoj osi kroz maksimum po toj osi. Pazite sad, po ove dve ose maksimum je isti. Međutim, pogledajte od ovog nultog, da kažem središnjeg položaja, pa skroz u desno koliko puta je presečena ova osa.
par puta. I isto možemo ovde da kažemo. Mi ne možemo, šta je rezultat toga, ne možete da odredite faznu razliku i ako ona postoji, znači vi kad budete ovo crtali u Pythonu, vi ćete da zadate neku faznu razliku i verovatno će ona biti onih pi šestina kao što sam ja stavila u inicijalnom kodu, je li tako? Ali vi faznu razliku ne možete da očitate kad nisu iste frekvencije i to zapamtite pošto to može biti trik pitanje na kolokvijumu ili ispitu. Ja ću samo vrlo kratko da premotam ove slajdove i da se vratim na prvi. I ne znam da li vidite pozadinu naslovne strane, to je jedna li se žuva figura sa velikim odnosom frekvencija. Znači ja sam je iskoristila kao pozadinu ovog prvog slajda i sad sam samo htjela da se vratim na to i da vam kažem šta je to što ste posmatrali. Možda ste nekad čuli, možda niste, pa samo da definišemo termin, mi možemo da odredimo odnos frekvencija za dva samerljiva signala. Šta znači samerljiv signal? Pa ako imate jedan signal sa frekvencijom fx, drugi signal sa frekvencijom fy, i ako važi relacija da za neke cijele brojeve m i n, m puta fx jednako n puta fy, onda važi da je n puta tx jednako m puta ty i da je to jednako tt, osnovni zajednički period. Šta to znači? Pa t je neko vreme za koje ako je odnos 3 prema 5, jedan signal napravi 3 periode, drugi signal napravi 5 perioda. I zamislite kada biste to nacrtali u vremenskom domenu, što ja mislim da imate dovoljno znanja da to sami možete da uradite u Python kodu, nacrtajte u vremenskom domenu i razmislite gde biste očitavali tu faznu razliku. Zaključit ćete da ima puno faznih razlika, kao što ima puno preseka sa jednom i sa drugom osobom, ali sa živoj figuri, i da nije tako jednostavno očitati samu faznu razliku sa tih slika. Već smo rekli kako se broje događaji koji kontrolišu skretanje figure po jednoj osi i dve bih vam ovde stvari napomenula. Prva je da vrlo često u zadacima kada se navodi da je iscrtana Lisževa figura, se kaže sledeća stvar. Signal sa kanala CH1 je doveden na ploče za horizontalno skretanje, a signal sa kanala CH2 je doveden na ploče za vertikalno skretanje. Šta to znači? Znači da ćete napon jednog signala čitati po vertikalnoj osi CH2, a drugog po horizontalnoj osi CH1. Odnosno, da ste umjesto, kao što to važi za analogni osciloskop, doveli napon na ploče za vertikalno, a onu generator vremenske baze, sećate se, koji određuje vremensku osu na horizontalnu osu, vi ste sad CH1 i CH2 doveli na horizontalnu i vertikalnu osu. I obratite pažnju kako je zadatak definisan, jer onda ćete tačno znati kako da crtate li sa živu figuru, to jest koji napon dolazi na koju osu. To je bila prva stvar koju sam htela da spomenem. Druga stvar je, postoji tri atlasa na kursu za elektroniku koji su dobijeni iz Python koda, automatski su generisani ovi atlasi i mislim da je jako interesantno da ih otvorite i da pogledate kako može da se odredi fazni stav, odnos frekvencije i kako izgledaju neke takozvane degenerisane ili sa žuove krive. Zato što ja vrlo često u ovim atlasima tražim inspiraciju za ispitni zadatak, pa bih vam toplo preporučila da malo prelistate te atlase. Pored računanja odnosa frekvencija, fazne razlike, Lisževa figura nije ništa drugo do nešto što mi danas zovemo scatter plot, jer je odnos dva signala, samo što mi to dobijemo za nekakve analogne signale ili digitalne signale koje posmatramo u realnom vremenu. Međutim, gde se danas Lisževa figura koristi u praksi? Pa osim ove ideje o scatter plot u odnosu dve neke veličine, skoro pa nigde. Spomenula sam prošle sedmice da je ona korišćena za Hitchcockov film Vertigo, pa ovde možete da prepoznate ovu neku mrežu Lisževih figura i takođe je korišćena kao osnova za MIT Lincoln laboratoriju i ono što možemo sada uradimo, pošto imate znanje o samerljivim signalima, možemo da kažemo da su ova Lisževa figura nastala iz samerljivih signala i da je odnos 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 3 prema 4 tih frekvencija ta dva signala. Ako budete tražili nešto više o Lisževim figurama, vidjet ćete da su one vrlo interesantne i
Ovaj grafik je meni bio posebno zanimljiv jer on vama zapravo definiše ne samo kolika je fazna razlika, nego koji je smer crtanja lisažove figure i takođe vrlo lepo prikazuje kako izgleda za pi pola, pi četvrtina i tako dalje, za pi i za nula fazna razlika. Ono što bih vam spomenula, pošto se ta fazna razlika vrlo jednostavno čitava, izraz za nju se jednostavno izvodi što ćete imati u naknadnom snimku. Nemojte, molim vas, da učite lisažove figure na pamet. Imali smo ranije situacije gde studenti uzmu ovo ili uzmu atlas i uče na pamet i onda posle naravno pogreše kada na ispit dođe neki zadatak, tako da to treba sa razumevanjem. Više puta je tokom ove prezentacije za vezivanje kola za CH1, CH2, i ako se sećate za onaj merni most, korišćen termin referentni potencijal i onda je rečeno da se to zapravo narodski kaže masa i korišćeno uzemljenje. I ako ste do sad mislili da su ta dva sinonimi, nisu. Uzemljenje ne mora da bude isto što i masa, to jest referentni potencijal. Ali ono što treba da znate i što sam ja pomenula kod vezivanja mosta, to je da osciloskop, da bi bio bezbedan za rukovanje, vezuje uzemljenje, znači ono preko šuku utičnice, na gradsku mrežu i sve pristupačne komande osciloskopa su uzemljene i bezbedne. Zato osciloskop ima referentni potencijal povezan sa uzemljenjem. I zato je važno da kada dovodite instrument u neko kolo gde ima drugih instrumenta, da sve referentne potencijale tih instrumenta spojite u jednu tačku i zato je važno da ako treba da posmatrate neki napon, kao što je tamo bila situacija između tačaka A i B, da vodite računa kako te napon vezujete i da zato treba da koristite CH1 i CH2 i da koristite te sabiranje i oduzimanje. Vidjet ćete kako više otkrivate o tome kako se meri i kako se vezuju kolo, koji su elementi, sve će vam više biti jasniji razlozi zbog kojih su oni što su pravili osciloskop i predlagali njegovu prvu realizaciju analognog osciloskopa zapravo napravili uređaj takav kakav jeste. Takođe, pored onog mernog mosta gde treba da vodite računa, dovedete dva kanala, postoji niz primjera u knjizi, u onom praktikumu za korišćenje osciloskopa i ja bih vam toplo preporučila da ih pogledate sve, pošto takođe vrlo često dajem ili takve ili neke slične primere na kolokvijumu i ispitu. I ja ću ovde samo da prođem tri primera kako izgleda vezivanje neko merenje u kolu primjenom osciloskopa. Zamislite najjednostavnije kolo gde vi imate neki generator, izvor napona i imate samo tri otpornika, R1, R2, R3. Okay. I sad hoćemo da vežemo osciloskop i zamislite da je neko povezao osciloskop CH1 kao na slici. Da je stavio referentni potencijal osciloskopa ovde, a da je ovde vezao onaj pozitivni deo, je li tako? Kada uzmete onu sondu koja je improvizovana, ovo bi bio onaj crveni, ovo bi bio crni kabel. Šta je problem ovde? Da prvo kolo na ovaj način povezano nije bezbedno, zato što ova tačka vam je ista kao ova tačka, to je referentni potencijal napajanja koji bi trebalo da bude povezan sa uzemljenjem osciloskopa, tako da to ne smete da uradite. Druga stvar koja je ovde pogrešno napravljena, ako oni jesu povezani, znači ako je kolo bezbedno i vi dovedete uzemljenje osciloskopa ovde, vi ste zapravo kratko spojili R3, ne znam da li primećujete, imate uzemljenje na ovo mesto, imate ga na ovo mesto i vi ste R3 izbacili iz kola. Tako da osim toga što ćete videti nulu, netačno merenje, mogli ste da budete nebezbedni, vi ćete čak i da promenite kolo. E sad, to možda ne deluje opasno, ali otpornici se biraju za određene snage. Kada budemo pričali o merenju otpornosti, ja ću to detaljno da vam objasnim, ali ovde samo treba da imate na umu da svaki otpornik koji odaberete u kolu, ne samo što mora da ima određenu otpornost, nego mora da može da podnese određenu snagu. I vama je ovo kolo projektovano za struju koja je jednaka U kroz R1 plus R2 plus R3. U momentu kada vi kratko spojite R3, ovde će proteći struje U kroz R1 plus R2. Vi to možda niste predvideli. I možda neki od ovih vaših otpornika prosto se spali ili spalite neki drugi element u kolu. Pošto sam ja vrlo često
govorila o tom spaljivanju elemenata i studentima da bi zapamtili kada dolaze u laboratoriju kako treba da vezuju i da ne vezuju elemente. Ovi demonstratori su me pre dve godine pitali kada će oni već jednom da vide kako gore ti elementi, što nije baš, jeste edukativno, ali nije baš najbolje rešenje da to bude zadatak za studente da namerno spale određeno kolo. Pa smo se mi onda dogovorili da snimimo jedan YouTube snimak i to ćete, možete vidjeti na sajtu takođe taj kratak klip o tome kako izgleda spaljivanje otpornika. Mi se smo na kraju uspeli da ga ugljenišemo i zove se biootpornik, a ne u smislu biomedicinskog inženjerstva i biologije, nego u smislu toga što je nekad to biootpornik, sad je ugljenisana masa. Tako da, ako želite vidjeti kako izgleda spaljeno kolo, pogledajte video i nemojte to da testirate ni kod kuće, ni u laboratoriji. Ok. Druga varijanta, što možda je jedna od najgorih varijanti koju možete da uradite, to je da možete da upropastite instrument. Znači, zamislite da treba da merite napon R1 i da spojite osciloskop na ovaj način. Vi ste kratko spojili instrument. Vrlo često to neće ništa da se desi par sekundi nakon spajanja, ali posle par sekundi pitanje je verovatno taj instrument posle toga više neće moći da se koristi. Zavisi od zaštitnih kola koji su njemu, ali ovo je možda jedna od najlošijih situacija što možete da uradite sa instrumentom. I na kraju, na slici B, je prikazana situacija u kojoj je bezbedno i dobro rukovanje osciloskopom, što znači da je uzemljenje osciloskopa povezano sa referentnim potencijalom kola i napajanja i da vi zapravo zaista merite ono što ste hteli da izmerite, a to je napon na otporniku R3. Na isti način na koji sam vam pokazala kako možete da analizirate ova kola, vi bi trebalo da otvorite onaj priručnik, da nađete deo koji se zove problem, samo da vas podsjetim da smo ga baš nazvali problem sa uzemljenjem, i da pročitate analizu svih kola koje su tamo date kao primeri. Pošto smo se malo u ovom delu problema sa uzemljenjem dotakli, da tako kažem, rada u laboratoriji, nećete, još uvek nisu dostupni spiskovi, zato što ja tek treba da dobijem konačnu listu studenata koji prate predmet, tek treba da rezervišem prostor u laboratoriji, ali očekujte u nekom narednom periodu da će to biti, da ćete već imati dostupne prve termine kad dolazite u laboratoriju. Ja neću moći da izađem u susret svim vašim željama, pa bih vas zamolila da takođe bez obaveštavanja mene možete slobodno da menjate te termine i imat ćete puno, i bit će ispisano sve što treba i dobit ćete na mailing listu sva moguća uputstva. Ali ovde nešto uopšteno o radu u laboratoriji, znači ne samo u laboratoriji 69 u kojoj ćete vi imati laboratorijske vežbe iz predmeta merni sistemi u računarstvu, nego generalno u bilo kojoj laboratoriji. Na fakultetu postoje pravilnici. Jedan je pravilnik o bezbednosti i zdravlju na radu, drugi je pravilnik o organizaciji zaštite od požara i treći je pravilnik o disciplinskoj odgovornosti studenata univerziteta. Pa bih vas zamolila da povedete računa o tome da mi svi moramo da se pridržavamo ovih pravilnika i da bi trebalo da pratite sva moguća uputstva u laboratoriju. Mi zaista do sad nismo imali probleme, ja nikakvih ne očekujem, ali prosto moja obaveza da vam spomenem da postoje određena pravila rada. Postoje neke dopune tih pravila rada koje važe za konkretnu laboratoriju 69, pa jedna od njih je da osim ako vam nije eksplicitno rečeno da za neko merenje je potrebno da koristite mobilni telefon, nemojte ga koristiti, niti nemojte se baviti nekim drugim stvarima na računaru, pošto ćete imati izlazne internet, imat ćete administratorski nalog, ali ne bi trebalo da instalirate softver bez prethodnog odobrenja dežurnog i ne bi trebalo da se bavite drugim stvarima kao što je proveravanje privatnih mailova. Pogotovo što u ovoj školskoj godini imate smanjen broj sati u laboratoriji i samim tim zbog tog smanjenog broja sati bi trebalo to vreme koje dobijete u laboratoriji da iskoristite na najbolji mogući način. Vi ćete dobiti izveštaj od nas, ne treba ništa da štampate. Izveštaje koje treba da popunite, dežurni kada dođe pred njim na neki način branite vežbu da dobijete plus, da ste uradili tu vežbu i potpisuje vam izveštaj. Izveštaj nosite sa sobom i to je dokaz da ste vežbu branili. Mi u našoj evidenciji takođe
proverite da li vam je demonstrator ili ko već bude bio dežuran upisao da ste tu vežbu uradili i da ste je položili. Dodatne napomene ćete naći u tekstu vežbe. Inače, za laboratorijske vežbe na ovom predmetu nije potrebno neko preterano spremanje, ali ova godina je malo drugačija od ostalih, tako da dobit ćete neka video uputstva samo iz razloga da što efikasnije provedete to vreme u laboratoriji. Naravno, ova školska godina uvodi nove preventivne mere. Maska je obavezna i prema određenim internim pravilima demonstratori, to je vaše kolege, mogu da odgovaraju, odnosno da budu kažnjeni ako vi na njihovom času ne nosite masku. Ja bih vas molila, ako ništa drugo, iz solidarnosti prema njima koji će raditi tamo sa svima vama, da maske nosite sve vreme dok ste u laboratoriji. Rastojanje smo izmerili, predvideli, pa će prema tome biti napravljen odgovarajući raspored. Ovde mislim na ono rastojanje od 2 metra. I na slici imate deo zvaničnog uputstva fakulteta. Ja bih ovde volela da vam napomenem da laboratorijske vežbe jesu obavezne, da ćemo omogućiti nadoknadu i gledajte da vam ta nadoknada ne bude potrebna, ali ako se osjećate loše, nemojte da dolazite, mi ćemo gledati da nekako organizujemo nadoknadu kada vam bude bolje i kada se uslovi za to steknu. Poslednji slajd sa kojim bih da završim ovu prezentaciju se takođe tiče bezbednosti u radu, pošto smo pričali o onim potencijalima, šta je to sve što nesavesno rukovanje instrumentima u laboratoriji može da dovede. Jedna od stvari je da možete da napravite netačno merenje, da spalite element u kolu, instrumente. Malo pre smo videli šta se dešava sa otpornikom ili sa generatorom, ali takođe nesavesno rukovanje može da dovede i do određene povrede. Nikad nismo imali, nadam se da nećemo, ali je negde moja obaveza da vam predočim. I ovde je dato jedna tabela kako zapravo elektricitet deluje na ljudsko telo i data su vam dva primera sa pretpostavljenom otpornošću tela od 100 kiloma i od 1 kiloma. Ta otpornost se razlikuje kod svakog od nas i naravno zavisi od nekih uslova, pa recimo 1 kiloma odgovara uslovima vlažne kože, 100 kiloma odgovara uslovima suve kože. I ono što možete da vidite da za različite struje i u zavisnosti od ovih otpornosti mogu da budu najrazličitiji naponi i koliko su zapravo ti naponi opasni. Iako se struje koristi u medicini za određene potrebe, laboratorije za merenja ne predviđaju takvo korišćenje.